Ja. Kaži, pričaj mi. Pa šta? Pa ne znam šta si ti joj reći. Nisam ništa. A ja. Rekli smo da su čokolade još i bolje od bombona, jel de? Dobro. To ćemo zapamtit. Eto vidiš ti moj Srđane. Tako ti je to. Što to gore? Pa ugledam kako izgledaš, da zabilježimo to. Koliko imaš ti sad godina, aj pokaži. A, 4 dakle. Imam ja jednoga isto. Dovešit ćemo ga ljetos ovdje pa ćeš se igrat sa njim. Ko si, živiš pa ovo što sad ti? Pa more igrati. More, ne Pa nećeš valjda mene slikati? Što da ne? Pa ti nisi u redu. Poslat ću. Ja. Malo, ovako mi žena, obolaju. Da, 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 da. Sve ljudi umiru, ali on se samo smije i živi. Ma je rano, nemoj tako. Primak. Ne guram ja njega, ne daj Bože. Na drugu stranu. Ja. Znači da i tebe ovako jednom dopratimo. Imaće to biti. Да.